Jako puno stvari smo uradili, pokrenuli smo jako puno projekata i evo dovodimo još jednu ozbiljnu trgovinu. Želim da čestitam porodici Trajković, vlasnicima ove kompanije, kompanije Leon, kompanije koja zapošljava više od 640 zaposlenih, kompanije koja je otvorila veliki distributivni centar u Kraljevu, koji će se sasvim sigurno širiti u ovom delu naše zemlje. Kompanija koja jako poštuje svoje zaposlene. Uveren sam da će doneti neku novu i bolju praksu u ovaj fantastičan grad. Želim im puno sreće, želim im puno uspeha. To je kompanija koja jako poštuje sredinu u koju dolazi, poštuje navike potrošača, poštuje ljude. I dozvolite mi da kažem još jednu stvar. Veliko mi je zadovoljstvo što sam i u gradu mog kolege iz Vlade, gospodina Memića. Naravno je čovjek koji fantastično radi svoj posao ministra turizma, ali pored toga ume da bude jako naporan kada je u pitanju Novi Pazar, da nas stalno pritiska sve nas u vladi, da nešto više damo ovom gradu, da napravimo neku dodatnu vrednost za ovaj grad, pa eto, imam i to zadovoljstvo da sada baš u njegov kraj, u deo Novog Pazara u kojem on živi, otvorimo ovu fantastičnu radnju i eto, ja bi volao da se, i zamolio ga da se i on obrati. Evo, uspeli smo još jedan mali korak za ovaj grad da napravimo, ali eto, i to je bilo na njegovo insistiranje. Još jednom zahvaljujem se gospodinu Memiću, zahvaljujem se i čestitam gospodinu Trajkoviću kao vlasniku, naravno gradonačelniku koji jako uspešno vodi ovaj grad, i uveren sam da je svetla budućnost pred Novim Pazarom, kao i pred celom našom državom. Veliki korak smo napravili u prethodnim godinama, moramo dodatno infrastrukturno da povežemo ovaj grad, moramo da dovedemo jednu veliku investiciju o čemu zaista stalno razmišljamo, i uveren sam da još mnogo bolja vremena dolaze za ceo ovaj deo naše zemlje.